Mnogi ljudi praktikuju razne smutije od voća i povrća, međutim, da li je to uvek dobro rešenje? Saznaćete šta o tome mislim Ana Lipovac, nutricionista, u našem narednom prilogu. Poslednjih godina je vrlo omiljena varijanta da pravimo razne smutije, da miksamo voće, povrće, da stavimo unutra sve što smo čuli da je neko rekao da je zdravo i tako dalje, misliti da ćemo tako jednom bombom energetskom zaista onako spektakularno uraditi nešto za svoje zdravlje. Lično mislim da nekada može od previše dobra boli glava. Hoću da kažem da ishrana ne podrazumeva skup zdravih namirnica koje ja sad moram da unesem i da moram da ih obezbedim, unesem u jednom kratkom periodu i da je to rešenje svih mojih, da kažem, problema kada je povećana težina u pitanju ili neki drugi problem. Ishrana traži nešto drugo, ishrana traži red, traži umerenost, raznovrsnost i tako dalje. Šta je problem kod smutija generalno? Znači, problem kod smutija jeste što nas oni ne drže dugo sitim. A moja definicija zdrave ishrane je ishrana koja mene dugo drži sitim. To je jedna divna definicija koja ljudima nekako deluje ohrabrujuće i koja ljudima potrebna. Dakle, smoothie je nešto što protrči, kako bi to mi ovako rekli po naški, nešto što prođe neopaženo i prosto ljudi nemaju utisak da su završili neki obrok, da su nešto pojeli. Tako da je taj psihološki aspekt u stvari kod mene jedan centralni aspekt. Da govorim sad sa nutritivne strane, postoji isto određene zamerke, a to je da kada jedemo voće, na primjer, vi u voću imate skup takozvanih rastvorljivih i nerastvorljivih vlakana. One kada se žvaću, kada ulaze normalnim putem, da kažem, u organizam, one stvaraju jedan gel, jednu strukturu koja bubri, jedna struktura koja daje jedan duži osjećaj sitosti i prolazi kroz digestivni trakt sporije. Znači, vi time što sečemo ta vlakna, praktično dovodimo do nekog vida protrčavanja svega toga kroz digestivni trakt, a mi znamo šta znače vlakna za hranjenje bakterija u našem stomaku i tako dalje. Dakle, 1000 još mogu da budu razloga za i protiv. Lično mislim da ko ima može da napravi smoothie kao neki napitak uz neki doručak i tako dalje, ali ne kao jedan obrok koji ja sad sam i završio sam, koji sam ja uneo i završio sam i u suštini bit ću glada. Neću izdržati do sledećeg obroka. Ono što je najčešća greška jeste i ovo što ljudi kombinuju voće, povrće i tako dalje. Onda obično ti smoothie imaju jednu prvo neapetitnu boju koja je tako neke zelenkaste boje, onda je tu neki spanać, neki celer, neki ne znam šta već, onda nam to nije mnogo ni ukusno. Onda je tu uz dodatak voća koje će popraviti ukus, uz dodatak meda, uz dodatak badema, uz dodatak svega još dodatnog. Znači, to će biti možda i previše kalorično, previše šećera, previše fruktoze. Tako da, eto, svima na ukus, pa ko voli, neka izvoli.